Ako Davud Bengalov. Да снимам и така. Да снимам и така. Не можеш. А причи нещо, бе. Ай, причай нещо, бе. Маймуне. Причай нещо. Качка поздрави не, бе, ава кар. Качка поздрави. Zima. Bе, Качка поздрави не, бе, маймуне. Ovo, znaš? Nije imao i sad trčio po to. Sve nije imao, to sve ide. Lele, sad ću ga udarim sa loptu ovdje. Moji drugari baš meni kažu, ti kad uzimaš, slagano će kaj samo udari u gol. U gol, tamo. Te pelotar me va gotovo. Ako samo da ideš s mene da vidiš kako igram ragbi. To da vidiš kako igram. Znaš što igram? Lass mal eine Runde laufen. Kad se ubijem tu. I ona će se naučiti to da igra. Абе, сарте човте лави як не те дава турова. Uzmi moje trenerice, obuči. Джале ми якна. Иди уджема ясно. Ама sad te ne greje ono. Pa to znači da me ne voliš. Pa sad ne, jer go ne Pa sad te ne volim. A posle ćeš da me voliš? Dobro. Znaš kakav mali golman imaju? Ovako. Ću ga ubijem sad u golman. Ovaj debeli, ko je sad? Amaro golman ima. Ne. Mara sam je tam. Of, sad ću ti lopte. Temo, o lopte. A klaki mara se prastao. Ona ka pobedi nentume beče. Najveruj nafta pobedna. Klizi naf, neka pera vonma tam šerej, ne ustaviš. Ona žena kao slimko kako džal. Kaj valali. Već vidim kako padaš. A ja ne. Već vidim. Pa da ne igram. Džeso. A znaš kako boli to? Udari tu. Ne, znam ja za to. Ne, tebe neće da boli, ni mene isto. Vidiš, zato su nam dali ovo, da nas ne boli. Jer kad se udarim, znaš, Prem, on ide ovako, ja ovako, i tam, i udari me tu i ne boli me. Joj, umreću. Da, ovaj telefon u zemlju bi ga udarao. Majke. Ich renne jetzt eine Runde. Rennen wir? Komm, erst immer nicht da, komm eine Runde. Knechte, lauf eine Runde. Jetzt hier. Ođe da uzimaš jako. Ide uzima moj jako. Eto, Natalija, vidi njihov golmana, vidi koji je mali, taj u crveno. Ću ga ubijem, be, majke. Da ga zakačemo ovaj telefon. Vidi kad umremo. Dosta, šta više snimaš? I on je lud. 2 sata da mu snimaš. A, da ga snimaš. Dobro sam. Hoću ja da idem do džam jako. Ne. A ti snimaš? Ne. A ne. Šta? Zima. Ja. Ona pa mora popašati nam. Ma nemoj da snimaš. Šta mi snimaš? Nemoj više da mu snimaš. Dosta. Šta te briga? A ne, be pusti ga gre. Hoće da mu vidi tamo
Majka naša. Tamo u Srbiju, teta šta je, Ja, da familija. vidi kako Ne, ljudi znaš šta je loptu, kako nego... 20 ljudi jednu loptu jure. Ova guma mnogo ne zna. Švuli moj. 13, to je moj švuli. Da. Sad ne znam koga da snimam, da li videla ni. Snimaj sve. Gde je moj švuli? Švuli, gde je švuli? A vidi, oni mi kaže, ajde dođi naš, da idemo da se upišemo tamo. Na fudbal. Potrenira. Ja sam rekao ću da idem, sve sam gi lagao. A ja nisam bio. Evo ga moj švuli. Švuli! Meni je ladno. Evo ti ovaj